Veliki pozdrav, dragi gledalci Zvezde TV-a. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Zvezdaški pretres. Radnu nedelju započinjemo zajedno i kao što ste to navikli, započinjemo do one najaktuelnije utakmice. Iza nas je remis ekipom TSC-a, utakmica na kojoj je Crvena zvezda imala ogroman broj šansi i nekako je neverovatno da je samo jedna lopta ipak ušla u gol. Da, zapravo može da se kaže da je to, nadamo se, posljednja utakmica u nizu posle onog nesrećnog ispadanja od Makabija. Desio se derbi gde smo opet bili bolji pa nismo materializovali tu inicijativu. Desio se ovaj TSC koji smo praktično nadigrali, bili ubedljivo bolji, ali opet nedovoljno da postignemo još jedan gol, a pre toga smo minimum dva postizali po utakmici. Ono što je dobro u svemu tome, iako je to navika da čim se ne pobedi, da nije dobro bez obzira na sve, međutim dobro je da se vidio veliki napredak kada je fizička sprema u pitanju, brojke naših igrača kada su pretrčani kilometri u pitanju, i to baš pretrčani, ne kako se to kolokvijalno kaže prošetani, su bile odlične. Videli ste jednog Saleta Kataja koji je izgarao do posljednjeg minuta, Kanga je standardno na nivou, Eraković takođe, i ovi ostali igrači, Bukari, Kangva, svi su imali dobre brojke, i možda može da se kaže da je to posledica prosto tog psihičkog pada. Mislim da nema razloga za bilo kakvom, da tako kažem, tenzijom. Mi i dalje imamo 5 bodova prednosti u prvenstvu, kreće Liga Evrope, tu smo gde smo na kraju krajeva želeli da budemo. Postoji jedan problem, jedan paradoks koji je možda i najbolje objasnio jedan naš navijač u komentarima, ne znam tačno gde sam to video, ali tu postoji jedan problem kada su zvezdine utakmice u pitanju, i pogotovo utakmice u ligi. Recimo, ova utakmica protiv TSC-a je bila proslava rođendana, dobar meč, otvoren meč, i privukao je najmanje gledalaca ove sezone. To je taj neki paradoks ligi i nešto gde mislim da mi kao klub treba da radimo sa navijačima. Imate situaciju u kojoj ne postoje konkretne očekivanja od Zvezde, pogotovo kad je prvenstvo u pitanju, u smislu toga da se očekuju stalno pobede. Ukoliko se stalno pobeđuje, onda liga ne valja i nikakva je, i ne treba uopšte obraćati pažnju na ligu, ne treba je pratiti i dolaziti. Ukoliko pak se desi ovako nešto kao što je jedan remi protiv jedne kvalitetne ekipe koja dobro radi godinama unazad i ulaže u tim, onda kreću salve kritika kako niko ne radi dobro od igrača sve do kluba. I zapravo ispada da prava očekivanja ne postoje, nego su očekivanja uvek suprotne onome što se desi. Znači, ukoliko se pobeđuje, liga nema kvalitet, ne treba prisustvovati. Ukoliko se desi neka utakmica koja je rezultatski neizvesna do samog kraja i takva ostane na kraju, onda imate salve nezadovoljstva. I to je problem i recimo protiv TSC-a, i zbog toga će uvek biti određenog nezadovoljstva kada je domaće prvenstvo u pitanju, i sa tim mi moramo da radimo, i to je pokazala utakmica protiv TSC-a. Eto, još jedan mali primer. Utakmicu sam pratio u društvu Milena Rodića i Mirka Ivanića, koji nisu igrali, jedan i drugi zbog nekih lakših povreda. Verujem da će biti spremni za Monako, naravno. I oni su verovali do zadnjeg trenutka. Nijednog trenutka nije postojala neka dilema kod njih. Mićo mi je to čak i na poluvremenu rekao. I to je važno istaći, da među igračima postoji poverenje i vera jednih u druge. Kada oni koji su standardno na terenu, možda nisu na terenu, očigledno je da veruju. Ekipa je stabilna, mirna. Desio se to ispadanje iz play-offa za Ligu šampiona koje nikome nije prijao, i očigledno je to ostavilo utiska. Međutim,
Najvažnije je da sada naši navijači budu uz ekipu, ali mislim na one koje eventualno nisu bili protiv TSC-a, naravno da one koji su bili jesu uz ekipu, ali da nastave ponovo da dolaze u velikim brojima i da podržavaju ove momke, jer mi stvarno imamo ubedljivo najbolji tim i mi stvarno igramo lepo za oko, trudimo se da uvek bude efikasno. Eto, sada se to nije desilo, ali takva utakmica uvek dođe, ne može se pobediti svaka utakmica u prvenstvu. Ono što je postojalo kao zamerka, opet kažem, fizička priprema, to je sada na mnogo višem nivou, vidi se i volja, želja i motiv. Samo je bitno da se proradi, nadam se već protiv Monaka i sve će to ponovo doći na svoje. Upravo će navijači imati priliku da podrže ekipu protiv Monaka u četvrtak u 21 sat. Znam da ćemo se malo osvrnuti na igru, ali i na činjenicu da će Barjaci ponovo ukrasiti naš stadion, a i na to da su paketi ulaznica u prodaji. Upravo tako. Vlasnici sezonskih ulaznica su imali pravo prvi da dođu do paketa. Mislim da od nekih 7000 samo još njih 500 nije iskoristilo to pravo. Potom su pušteni paketi normalno u prodaju. Za sada još nema pojedinačnih ulaznica. Vidjet ćemo u zavisnosti od prodaje paketa da li će ih biti i kada, ali na vreme ćemo obavestiti naše navijače. Naravno, eto, to sam rekao i u prethodnom odgovoru, možda je Monako baš ta prekretnica. Monako dolazi kao apsolutni favorit, to je potpuno jasno, tim koji je nadigrao i Paris Saint-Germain u najjačoj postavi i dolazi kao favorit ovde i to je pravi motiv da sad ponovo krenemo ka napred. Podrška ovoj ekipi definitivno treba, da smo u najboljoj formi protiv takvog tima, podrška je neophodna i verujem da će to navijači prepoznati i prava prilika da u jednom tako ozbiljnom i teškom meču, najtežem ove sezone, zašto to ne reći, Monako ima igrače koje prodaje za 100 miliona evra, to je prosto tim ubedljivo najjači s kojim ćemo igrati ove jeseni i to na Marakani. To treba adekvatno razumeti i svakako pružiti podršku ovim momcima jer oni mogu da se odupru i takvim timovima. Bez obzira koliko je Monako favorit, verujem da pre svega igrom i odnosom prema igri Zvezda neće razočarati svoje navijače, a zašto se ne nadati i pozitivnom rezultatu. Prilog tome je i ova akcija koju smo ponovo pokrenuli da i Evropa vidi kako to izgleda kad je Marakana okićena barjacima. Kad svako ko dođe ima neki barjak, sećate se na proslavi titule, je to urađeno. Sada želimo da to bude u još većoj meri, odnosno da i jug na kraju krajeva bude prepun barjaka. Siguran sam da će to biti. Mi smo tada za proslavu titule prodali veliki kontingent barjaka. Sada će ponovo biti u prodaji za one koji ih nemaju, a oni koji ih imaju sigurno su ih sačuvali i poneće ih. Tako da će to ponovo biti jedan spektakl, a sve sa ciljem da se u tom najtežem meču, naravno uz utakmicu u Monaku koja će takođe uslediti u najtežem meču, pre svega na Marakani, pokaže snaga Zvezde, pokaže koliko ovi igrači zaista mogu i vrede u sudaru sa mnogo skupljim i mnogo snažnijim rivalom i naravno da navijači koji će prirediti taj spektakl i dati sve od sebe da Zvezda uspe, odu zadovoljni sa stadionom. Osvrnut ćemo se na još jednu utakmicu koja je obeležila nedelju za nama. Spomenuo si u prvom odgovoru, večiti derbi je i za nas i još jedna utakmica gde je možda nedostajalo malo sreće, pa možda i prilika da se tako nešto vrati u četvrtak. Da, nesreća po nas je bila ta da je ona došla tako brzo posle tog Makabija. Zvezda je pokazala da je prosto kvalitetom bolje tim, međutim, psihički nismo bili u punom napunu, nismo bili 100% na toj utakmici i onda nam se desilo to, da kažem, drugo poluvreme. Međutim, ono što je potpuno jasno iz svega da nije bilo te VAR odluke oko penala, Zvezda 99,9% ne bi primila gol na tom derbiju. I to je bila malo onako neuobičajena odluka da se gleda VAR u trenutku kada protivnički igrač praktično izbacuje loptu iz 16 terca. Tu jeste bilo neko kontakta na
TV-u ne može da se vidi ni koja je snaga tog kontakta. Čak igrač rivala rekao da taj kontakt nije bio jak. Tako da ne znam da li se iko na stadionu posle tog starta osvrnuo na taj start sem VAR sobe. VAR nije gledao ni neke sporne situacije protiv TSC-a. Čak nisu bile ni reprizirane. Postoji očigledno i tu neka, da kažem, problematika koju ćemo se kao klub u nekom momentu sigurno posvetiti malo više, ali to je svakako primetno. Međutim, derbi je igran na strani. Sačuvali smo posle njega 7 bodova prednosti, pa u suštini nije bilo nekog nezadovoljstva. Međutim, jasno je da je Zvezda bolji tim i da smo prosto imali tu snagu i kvalitet da pobedimo. Eto, desi se da se to i ne pretoči na samom terenu rezultatski. Međutim, već smo, opet kažem, protiv TSC-a ispravili to što nam se događalo u derbiju, a to je taj pre svega fizički pad. On se nije desio protiv TSC-a. Igra je podignuta na viši nivo i to je to što se derbija tiče. Prosto žal što ona naša publika nije nagrađena pobedom, jer je stvarno nosila ekipu i isto kao i ekipa u tom prvom poluvremenu potpuno dominirala svih 90 minuta na stadionu. Ali verujem da će i to biti samo jedan u nizu arhiviranih derbija i da će u derbima, pre svega onom koji sledi na Marakani, Zvezda pokazati svu svoju snagu i kvalitet. Imali smo priliku da proslavimo rođendan Marakane, svakako je u 59. minutu vatromet obeležio tu proslavu, a takođe su i navijači imali mesto gde će uživati, a to je bila fan zona na istoku, gde je ovog puta došao i Zvezdin karavan. Da, kada si rekla 59, dva dana pre utakmice smo obeležili 60 godina Dragana Džajića u klubu i to je bila jedna velika gala svečanost. U Zvezdi prosto nema stajanja, sve se brzo događa. Odali smo počast našoj legendi, najboljem fudbaleru svojih prostora. Tu dileme nema. Čoveku koji je u brojnim anketama proglašen za najboljeg, trećoj zvezdinoj zvezdi, nekom ko je zaslužan i za osvajanje titula prvaka Evrope i sveta. Potom je došao proslava rođendana Marakane, koje je to Džaja je došao u Zvezdu godinu dana pre nego što je Marakana otvorena, ali to je bio lep jubilej. Kažem opet, šteta što nije bilo više gledalaca, pogotovo što je u fan zoni bilo jako zanimljivo svim mališanima koji su došli. Oni koji su čak rođeni u septembru, okrenuli ove godine u školu, su dobili posebne poklone, uživali su. Bio je tu i Zvezdin karavan, prilika za njih da se slikaju sa najvažnijim trofejima. Tako da je puno toga lepog bilo. Verujem da je i publike bilo više, da bi rezultat bio bolji, ali sada je važno da se nastavi sa podrškom ekipi i da se nastavi sa podrškom stručnom štabu i verujem da će to sve vrlo brzo doći na svoje i da će Zvezda nastaviti da pobeđuje i da bude ubedljiva. Hvala ti najlepše na odgovorima. Imali smo priliku da sumiramo u sadržajnu i bogatu nedelju i za nas. Za kraj nam preostaje samo da vas podsjetimo da vas u četvrtak od 21 čas očekujemo na stadionu, a naravno od ponedeljka u novom izdanju emisije Zvezdaški pretres.